Dobro jutro, dobrodošli u 13. novembar 2021. godine. U ovom periodu godine više je oblaka na nebu od sunčevih zraka, pa se zbog toga radujemo i kratkim sunčalima. Za one koji će danas odmarati, imamo predlog da prošetaju po obližnjim šumama i parkovima, jer će to dnevna temperatura dozvoliti. Oni koji danas rade, treba da znaju da će biti još prilika da se do kraja godine družite u prirodi. Ja sam Bojana Marković i vodit ću vas do 9 sati kroz jutarnji program. Ovoga jutra emisiju započinjemo sa mojim koleginicama Oliverom Perkovski, koja se javlja iz Beograda, i Aleksandrom Stanković, koja će se uključiti iz Požarevca. Dobro jutro mojim dragim, vrednim koleginicama. Olja, gde se ti nalaziš? Kako se budi glavni grad? Ima li Beograđana na ulicama? Dobro jutro, Bojana, tebi. Dobro jutro. Hvala ti, Olja, na ovom prvom izveštaju iz glavnog grada. Vidimo se mi kasnije. A da vidimo kako je jutro u Požarevcu i kakav je vikend pred nama, to će nam reći moja koleginica Aleksandra Marković. Aleksandra, dobro jutro još jednom. Dobro jutro. Hvala na izveštaju iz Požarevca. Bila je to moja koleginica Aleksandra Marković. Hvala i Olji Perkovski, koja se javila ovoga jutra iz Beograda. Vidjet ćemo ih još do kraja emisije. Što se tiče temperatura ovoga jutra, najhladnije je u Zaječaru, gde je izmereno minus 4 stepena. U Leskovcu i Sjenici je minus 3, Kuršumliji i Ćupri minus 2, u Negotinu minus 1 stepen. Najprijatnije je u Sremskoj Mitrovici, gde je izmereno 6 stepeni. U glavnom gradu je 4 stepena. Kako nas vreme očekuje i do kraja subote, ali i do kraja vikenda, reći nam Biljana Vraniš. Hvala Biljana na ovom izveštaju. Danas trajemo do 9 časova. Ako ostanete sa nama do kraja, vidjet ćete i sledeće teme.